Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije tokom sedmodnevne akcije Road Apollo, koja je trajala u vremenskom periodu od 14. do 20. juna, isključili su iz saobraćaja 1870 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i 60 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Tokom ove akcije, koja je sprovedena u 30 evropskih zemalja članica, kontrolisano je i u Srbiji više od 71.500 vozača i otkriveno je ukupno 14.027 prekršaja, a 377 vozača zadržano je u službenim prostorijama zbog prekršaja, saopštio je MUP. Kako je navedeno u saopštenju, 17. i 18. juna sprovedena je i akcija Alcohol and Drugs Marathon, kada su tokom 24 časa neprekidno u kontroli saobraćaja bili angažovani svi raspoloživi alkometri i droga testovi i u svega 24 časa iz saobraćaja isključeno 608 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 13 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. S obzirom na to da u narednom periodu predstoji održavanje muzičkih festivala na kojima se očekuje prisustvo velikog broja posetilaca, Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju povoljnog stanja bezbednosti saobraćaja.